srpski pekmez. Ko što reče Mihaj Kerdes, najbolji je srpski pekmez. Najslađi se pekmez kuva ako je od šipka, domaćica meša šerpu, domaći je šipka. Najslađi se pekmez kuva ako je od šipka, domaćica meša šerpu, domaći je šipka. Mihalj Kertes, najluđi je srpski pekmez. Ko što reče Mihalj Kertes, najluđi je srpski pekmez. Kada Srbi slavi slavu, svatku ili krštenje, Gujko dođe možda pije i da je pečenje. Kada Srbi slavi slavu, svatku ili krštenje, Gujko dođe možda pije i da je pečenje. Reče, od Srbije ništa nema preče. O što mi kad kjerte sreče, od Srbije ništa nema preče. U Srbiju svi su isti ko prsti na nozi, narodi i narodnosti trpe se u slozi. U Srbiju svi su isti ko prsti na nozi, narodi i